Pozdrav svim ljudi, dobro došli u moj novi video. U današnjem videu sam odlučio da snimim putovanje na more. Idem u Crnu Goru, u Ulcin. Biš vam mislim nekih 5-6 dana. Tako da ja se nadam da će sve biti u redu. Snimat ću vam neki timelapse u putu. Neću vam se ništa snimat, samo ću vam snimat timelapse i snimat ću vam kad dođemo tamo. Tako da ja se nadam da ćete uživati u današnjem videu, znači putovanje na more. Idemo inače u Crnu Goru, u Ulcin, tako da mi se vidimo kasnije u timelapsu, da ne dužimo. Idemo, raja moja, idem znači sa mamom, babom i bratom na more, tako da ekstra i mi se vidimo kasnije. Vidimo se u timelapsu i onda poslije timelapsa nekog vidimo se u hotelu. Mislim, vidimo se u sobi koju budemo bili. Ćao. I ovdje smo bili na granici, čekali smo sat vremena. I ljudi moji, evo me u autu. Bravo mama, gleda. Evo nas, malo smo sjeli da odmorimo. Tvoja Milka skuča. Man, tako kesu. Sad se malo sliku. I onda ćemo nastaviti. Krenut ćemo, čao. Vidi, je izan pači. Jedan snimak. Ono je ovako